Обожавам колу. Поготовить чоколадну. Чоколадна кола є стварно екстра. Але і я сам мала срече. Добила сам флашицу са жваком Хуба-Буба. Благо нама. Я чу бити права. Желим, што пред да сазнам, како су стрпали жваку у флашу. Само, како да извадимо датле? Схватам. То, успела сам. Види како кул. Ово личи на розе жваку. Вау, изгледа стварно добро. Спремна сам да оборим рекорд за највећи балон од жваке. Скоро је успело. Не могу више да чекам. Хоће да поједем све одједно. Овај пут ћу сигурно успети. Укусно. Jao, to izgleda super. Pokušaj broj 2. Oho! Da, ovaj put je bilo još bolje. Ali treći put ću sigurno nadmašiti sebe. E, ovo već izgleda kao rekord. Možda je još malo ostalo? Ne, nema više. U redu, nema veze. Bela, tvoj je red da probaš čokoladnu kolu. Da, zaista me zanima kakav je ukus. Nadam se da je baš čokoladna. O, da. Pitam se, a šta je unutra ove čokoladne flašice? Oho, kakvo lepo iznenađenje. Hoćeš se možda podeliti ovim iznenađenjem sa svojom drugaricom? Ne, ne, bombone su moje. Ali čokolade mi nije žao za tebe. Ukusno. Želim još. Ne, dosta ti je. Eto ti. Sad samo izgledaš kao kola. Cicija, neću ni ja da se delim sa tobom. I onako nemaš ništa, ali mene čeka gomila čokolade. I još imam i bombone. O, tačno. Biće super kad ih rasporedim po bojama. To se zove perfekcionizam. Baš dobra ideja. E, sad mogu to sve pojesti. Da probamo. Baš ukusno. Jo, sve bih dala da dobijem to. Bela, ti si prava cicija. Ne brini, drugarica si mi. Tako da, hajde zajedno da jedemo. Stvarno? Hvala! Oho, čitava kutija mog omiljenog KitKata. I ja imam kutiju, samo ne sa KitKatom, već sa žvakom čupa-čups. Ovo je moj omiljeni ukus jagode. Bela, ne mogu da odolim, pusti me da počnem. Od detinstva sam obožavala ove žvake. Tako su slatke i tako sočne. O da, ništa se nije promenilo. To je prava sreća. Nije tačno. Sreća, to je kutija sa KitKatom. Šta čekam? Vreme da osetim taj neverovatan ukus. Super. Upravo sam dobila ludu, ali vrlo zanimljivu ideju. Šta? Misliš da će tvoje žvake biti višlje od moje čokolade? Kako da ne? Nisam ni mislila da se takmičim. Samo sam htjela da napravim kućicu. Ali ako želiš... Hajde, sve jedno ću pobediti. To ćemo još vidjeti. Čokolade bi svakako trebale biti višlje. Ne, žvake. Ne, čokolade. Ne, žvake, rekla sam. Već mi je dosadilo to. Kada ćeš konačno odustati? Ja sam bolja. Ne, ja. Ja? Hoćeš da se raspravljaš sa mnom? Rekla sam ti, čokolade će biti višlje. Ne, žvake. Jau. To je stvarno super! Slažem se.
Sad svako od nas ima i čokoladice i žvake. Bela, probat ću tvoju čokoladicu. O, da, stvarno ukusna. Kao i tvoje žvakice, Kate. Hajde sad zajedno da izgradimo nešto zaista veliko. Hajde. Oho, još nikad nisam vidjela tako veliku žvaku u traci. A ja još nikad nisam probala čokoladne žvake. Jo, šta se dešava? Da li se moramo takmičiti? Mislim da nas čeka velika bitka balonima, ali za početak moramo pojesti što više žvaka. Ako žvačiti sve odjednom, balon će biti veći i jači. Mogu da počnem. Super, baš mi dobro ide. Ha, sanjaj, balon od tvojih bebice će sigurno biti manji od giganta koji ću ja da naduvam. Gledaj i uči se. Jao, kako je velika. Počet ću. O da, baš je ukusna. Skoro sam završila. I ja. Spremna sam. I ja isto. A ja sam već odavno spremna, tebe sam čekala. Pa, moj balon će biti veći. Ne, moj će biti veći. Ne, moj. Ajoj! Kate, sva si u žvaki. Vidim. Ha, ti nisi ništa bolja. To je bila zaista velika bitka, ali bolje što brže skinuti to sa sebe. Fuj. Oho, imamo odmah 4 neobične žvake. A ja sam dobila 4 čokoladnih koktela. Super. Ja ću da počnem. Jedva čekam da probam to. Počet ću od Pixa. Ali kako ga piti? Zašto se ne lije? Izgleda da sam dobila neku pokvarenu flašu. A, samo je treba otvoriti. Da, ukusno, ali vrlo malo. Želim što pre popiti sve ostalo. Dobro je što me niko ne sprečava da popijem sve koktele odjednom. Pa, hajde da počnemo. Ajoj, prelepo. Izgleda da sam izmislila najukusniji koktel na svetu. Oho, super. Hajde, završavaj već. To je to. Sad treba samo očistiti lice. Kate, vreme je da i ti probaš svoje žvake. Da, slažem se. Očekujem da će to biti nešto nerealno ukusno. Ali što bih ih probala odvojeno? Mogu pojesti sve istovremeno? Hajde! O, nisam mislila da je tako ukusno. Osjećam da ću sada ponovo boriti rekord i naduvati najveći balon. Nisi oborila, ali to je bilo jako zabavno. Naravno. Vidi koliko mi je žvake na licu. Sad to treba odlepiti. Jau, kao da me je Spider-Man isprskao paučinom. Otkači se od mene, glupa žvaka. Marš! Mislila sam da su žvake cool, ali ispada da čak i oni mogu dosaditi. Čokolada protiv žvake? Vidjet ćemo ko će pobediti. Već znam odgovor na ovo pitanje. Pogledaj kakav dobar aparat sa čokoladi sam dobila. Ne znam ni šta da izaberem, ima puno svega. A kod mene je aparat sa žvakama? Toliko je težak. Jao, koliko ih ima ovdje? Oduševljena sam. Moram okrenuti ovo da bih dobila žvaku. Sad ću da probam. Super, radi.
pitam se kakav ukus ima zelena žvaka. Liči na jabuku. Nadam se da će unutra biti slatko punjenje. Jao, nema ga, ali svejedno sam zadovoljna. Mary, vidi kako se moje žvaka razvlači. To je tako zabavno, super. Možda da probaš neki drugi ukus. Odlična ideja. Ali nikako ne mogu da okrenem ručicu. Izgleda da je se zaglavila. Upravo si, ne radi. Ali mora da postoje neki izlaz. Mislim da aparat se može rastaviti. Hajde da probamo. Nadam se da si u pravu. Super, uspelo je. Šta bih radila bez tebe, Mary? To je moja zahvalnost tebi, posluži se. A ja ću izabrati neki ukus za sebe. A još bolje je da uzmem odmah nekoliko. Wow, tako je mnogo lepše. Stavit ću još više žvaka u usta. Drago mi što ti se sviđa. Dakle, nismo se džaba trudili. Nadam se da me ni moj aparat neće razočarati. Verovatno treba pritisnuti dugme da bih dobila čokoladu. Jao, ne radi. Oh, jao, Twix! Imaš dobar udarac, bravo! Nisam mislila da to tako funkcioniše. Super, stvarno radi. Imam već dve čokoladice. Hajde da nastavimo, želim još. Ovo počinje da mi se sviđa. Veoma zanimljivo. Koliko svega si dobila, svaka čast. Hvala, dala sam sve od sebe. Sad je vreme da ih probam. O bože, izgledaju prelepo. Ova čokolada se topi ustima kao neki oblak. Zadovoljna sam. Pogledaj koliko karamele. Zbog toga volim Mars. A Twix mi se sviđa zbog hrstkavog keksa. O da. Oduševljena sam. Krećem drugi krug. Nikad nisam jela toliko čokolade, ali sviđa mi se. Ostala je još jedna čokoladica. Šteta što su sve dobre stvari tako brzo završavaju. Da li stvarno nema više? Hajde, radi. Želim još čokolade. Mary, kako si? Jesi li dobro? Ljubav prema čokoladi loše utiče na nju. Dobro je što ja umem da se zaustavim na vreme. Koliko žvaka! Ne mogu čak ni da ih prebrojem. To je nešto nevjerovatno. Pogledaj, Kate, kakva lepa i krhka čokoladna konstrukcija. Ne smem ni da dišem na nju, da je ne bih srušila. Ali moraš da probaš. Hajde, kreni. Upravo si. A, ispalo je super. Čak mi se i svidalo. Želim da uništim sve što je ostalo. Super, i još malo. To je to, završila sam. To je bilo lako i vrlo uzbudljivo. Sad je tvoj red. Krećem. Vidi, i ja tako mogu. To je baš moćno. Mislim da sad možemo to sve probati. Upravo si, nećemo gubiti vreme. Moja žvaka izgleda vrlo slatko. Obožavam roze boju. Kakva je mekana i slatka. Baš kao što volim. Jedva čekam da probam svoju čokoladicu. Također izgleda vrlo dobro. Vidi kako je nežna. Tako se lako lomi. Mlečni ukus. Imali smo sreće. Kate, smislila sam nešto. Svidjet će ti se moj plan. Pa to je genijalno. Ponosna sam na tebe. Hajde da počnemo što pre. Upravo si, ja bacam, a ti hvataš. Aha. Uhvatila sam. A sad se mijenjamo. Otvori usta. Prokletstvo, nikako ne mogu da pogodim. Šta je to? Sedi mirno, Mary. Jo, danas očigledno nije moj dan. Nemam sreće. Kako me to nervira. Nema veze, probaćemo drugi put. Trebalo je odmah da kažeš da si nesposobna. Nijednom nisi pogodila. Dobro je da čokolada nije pala na pod. Nutella, blago meni. Jako volim čokoladni krem. A ja sam dobila opet žvaku. To isto nije loše. Ovaj put žvaka izgleda baš neobično. Liči na pastu za zube, ali sigurno sam da ima bolji ukus. Super, bila sam u pravu. To je mnogo lepo. Izvini, Mary, ali moram da je zagrizem. Super, nisam očekivala da ću dobiti takvu žvaku. Treba mi još. Ne mogu da se zaustavim. Šta? Da li se stvarno već završila? Nema šanse. Šta si izmislila, Kate? Iseći ću ovo pakovanje. Sigurna sam da još ima žvake unutra, samo ne mogu da iscedim. Eto, ja sam rekla. Super, nisam se džaba trudila.
Не можеш ні не замислиш колико е укусна. Време е да ја пробам нутелу. Али како да ја отворим? То, коначно сам успела. Јао, ево још једне препреке. Лако ћеш се снаћи, Мери. Срећом, управу си. Види, ево мог чоколадног крема. Баш је леп, зар не? Јесте, не мораш да ми га набијаш у лице. Извини, јако сам узбуђена. Срећна сам због тога што сам добила нутелу. Не сумњам да је укусна. Видим да се нећеш зауставити. То си тачно рекла. Мери, сма си се умазала. Чекай. Управо сам смислила нешто. А шта ако комбинујемо наше слаткише? Жваку и нутелу. Хајде да пробамо. Хајде, ти си прва. Надам се да се нећу разочарати. Свиђа ми се. Супер, дакле твој план је успео. Покушат ће да надувам балон. Можда ће испасти чоколадни. Тачно, хајде да проверимо. Па, какав је, Мери? Извини, нисам могла да одолим. Тако сам хтела да пробушим твој балон. Па добро, било је забавно. Испрљали смо се, али свиђа ми се то. Да наставимо? Наравно. Баш ти лепо стоји ова боја. Kinder jaja, to je super. Jo, šta je ovo? Duge žvake. Baš lepo vise, jel da? Meni se baš sviđa. Neće mogu biti vreme, spremna sam da probam svoje čokoladne jaje. Nadam se da me unutra čeka poklon. Opa, ovde su dve polovine. Odakle da počnem? Počet ću od ove jer u njoj ima kašika. Super, unutra je igračka. Znala sam da ću dobiti neki poklon. Moram sastaviti delove. Mislim da to nije teško. Jao, kakav slatki medo. Ima čak i krunu. Joj, potpuno sam zaboravila na druge igračke. Vreme da se upoznam sa njima. Ovo također izgleda dobro. Pokaži mi, Mary. Jel to za mene? Hvala, super. Drago mi je što ti se svidjelo. Vreme je da vidim šta je ostalim polovinama. Čokoladne kuglice sa slatkim kremom. Super. Kako nežno i hrskavo. Savršena kombinacija. Oduševljena sam. Srećom, imaš ga još. Da, da, znam. Blago meni. Poješći to ovako. Čak mi ni kašika ne treba. Dobro mi ide. Vreme je da probam svoje žvake. Odakle da počnem? Izabrat ću ovu. Slatka je. Baš kao što volim. Da bih bolje osjetila ukus, uzet ću više žvaka. Toliko će biti taman. O da, kako sočno. To sam htjela. Vidim da si oduševljena. Vidi, Mary, da li ličim na hoboticu? O da, isti ste. Kako zabavno. Želim još. Svidjela su mi se žvake. Sad mi se moje porcije čini jako malo. Nisam mislila da toliko staje u tebe. Ovo je potrebno za duvanje velikog balona. Spremi se, sad ćeš ga vidjeti. Jao, stvarno je veliki. Mislim da je vreme da se zaustaviš. Kate, jel me čuješ? Ovde nema više mesta. A kakva eksplozija. Eto, jesam rekla. Kako si? Jesi li dobro? Wow, Kit Kat nudle. Blago meni. Ali nudle od žvake su ipak bolje. Kako lepo miriše. Čokoladni miris je najbolji. Ali nije ni ukus loš. Ali jesti samo čokoladne rezance je dosadno. Što ne bih pretvorio čokoladne nudle u nešto mnogo lepše. Malo šlaga. Sirupa. Konfeta i jagoda. O da, tako je mnogo bolje. Rezanci treba jesti štapićima. Dakle, ja ću tako jesti. Ostalo je samo naučiti da radim to. Ma ne trebaju mi štapići. Ješću viljuškom. Jako sam gladan. Znate šta?
To je tako ukusno da ne mogu prestati da jedem. Linda, što me tako gledaš? Neću ti ništa dati. Blago tebi. Vidim kako uživaš. Da, da. Jagode se odlično slažu sa šlagom. Što? Tako sam brzo sve pojelo. Šteta. Hej, šta si uradio? Linda, oprosti mi. Nisam namerno. Pazi sljedeći put. Pa dobro, na mene red. Quentin, hoćeš da te naučim da koristiš tapiće? Mogu čak i muvu uhvatiti. U redu, ne treba mi muva, a nije ukusna. Ješću svoje nudle od žvake. Želim da pojedem sve odjednom. Recite mi prijatno i čekajte puno balončića. Oh, prelepo, to je ukusno i zabavno. Prvo je treba prožvakati, a onda naduvati balon. A baloni su sve veći i veći. Uskoro ću oboriti svjetski rekord i naduvati najveći balon na svijetu. Jo, blago tebi. Gledaj sad. Jo, nema ništa od rekorda. Sad sam sva lepljiva. Ovog puta nas čeka nešto ljuto. Ja sam dobila 3 ljute žvake. Nisam ni ja imao sreće. Cela tegla sa začinjenim čokoladnim bombonama. Možda zapravo nisu toliko ljute. Barem se nadam. Jao, jao, ne. Nemoguće ih je jesti. Dosta mi je. Linda, hajde sad ti. Možda sam ja imala više sreće. Probat ću. Ne, to je previše ljuto. Quentin, ko je muško ovde? Ti, dakle, ti si prvi. Ja, neću, hajde ti. Ne, ti. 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 Dobro, hajde onda da igramo papir, kamen, makaze. Hajde. Ne, to ne pomaže. Hajde onda, na broj 3. Svako će pojesti ono što je dobio. Uradit ćemo to zajedno. Što brže jedem, manje osjećam vatru u ustima. Ja ovdje postaje baš vruće. A ja osjećam požar u sebi. I ja isto. Nema ništa bolje od ležanja u hladnoj kadi po takvoj vrućini. Još i kad su tvoje drage patkice pored tebe. Šta se dešava? Zašto je voda postala tako vruća? U pomoć! Sad je mnogo lakše. Slušaj, Quentin, ko je to? Pogledaj. Očigledno je to naš komšija. Šta ste uradili? Opekao sam se zbog vas. Mi nismo ništa krivi. Stvarno? Izvinjavam se, znači to niste vi. Dobro je. Oho, vidi kakva velika žvaka. Ma kakva žvaka. Vidi koliko sam čokolade dobio. Milka je najlepša čokolada. Dakle, ovog puta smo imali sreće. Hoću ja da počnem. Jedva čekam da osjetim ukus Milke. Jao, Milku mogu jesti non-stop. Svaki dan. Oduševljen sam. Jao, sad se i meni jede. Verujem. Ali dosadilo mi je da jedem običnu čokoladu. Napravit ću od nje nešto zanimljivije. Za to će mi trebati led, malo vode i fen za kosu. Prvo treba istopiti čokoladu s pomoć fena. Da, dovoljno je. A sada tečnu čokoladu treba istisnuti na led da se stvrdne. Onda ću dobiti različite čokoladne figurice. Vidi, Linda, napravio sam zvezdicu. Wow, cool! O, da, baš je ukusna. A dalje će biti brkovi.
I naočare. O, da. A ovo su obrve. Vidi, sad izgledam kao čokoladni aristokrata. Pa da, ličiš malo? Jao, sve je palo. Pa šta, sve jedno ću pojesti to. A ti bolje probaj svoju žvaku. Upravo si, a vreme. Oho, unutra ovog pakovanja je mnogo malih žvakica. Pogledaj kako su slatke. Još i roze, to mi je omiljena boja. Jedva čekam da naduvam balončić. Kventin, hvataj! O, cool! Oho, koliko balona! Sad ću naduvati još više. Pa, ostale posljednja žvaka, dakle, posljednji balon. A, sad ih je čak i previše. Nema veze, brzo ću to popraviti. Zato imam oruđe svih devojaka. Dugačak nokat. Idemo! Zašto samo devojaka? I ja tako mogu. To je baš zabavno. Jau! Fuj! To je odvratno! Slažem se, nije baš prijatno. Ali smo se konačno rešili balona. Bilo je zabavno. Wow, dobila sam žele oči. A ja čokoladne bombone, cool. Izgledaju ekstra. A ko će prvi jesti? Kventin, hajde ti. Ja, dobro. Samo treba otvoriti ovu kartu. Hej, nervira me. Kako da dođem do slatkiša? O, znam šta će mi sigurno pomoći. Hulkove rukavice. Sa njima ću brzo otvoriti ovu kantu. E, to ja sam rekao. Oho! Unutra je jedna bombona, ali pogledaj kolika je. Jau, pojavio se još jedan problem. Kako da je pojedem? Ne mogu ni da zagrizem. Tačno, mogu je samo razbiti, kija! Da, uspelo je. A sad je vreme za jedenje. Rukavice, hvala vam puno. Ne trebate mi više. Jao, miriše ekstra. O, da, a ukus je još bolji. Ne mogu da stanem. Linda, šta čekaš? Na tebe reda probaš oči. Da, upravo si. Vidi, ove oči izgledaju kao prave, jel da? Da, baš smešno. Jeste? Oči se tako smešno protežu, vidi? Cool! Želim da pojedem svako oko. Neće mi dosaditi jer ću svako oko jesti na različiti način. Prelepo. Oduševljena sam. Oho, čak i balon u obliku oka. Cool. Biće super ako neko naiđe na leteće oko, jel da? O, imam ideju. Hajde da snimimo taj sastanak. Biće zabavno. Jao, ko je ovde? A, šta je to? Marš odavde! Čudovište! Kakav užas! Sad sam sva lepljiva! Odvratno! Kventin, to je bilo jako smešno! Opa! To je cela torta! Da, ja imam planinu čokoladnih komada. Ja imam komade žvake. Ali ja ću prvi probati. Mislim da je ovaj toranj napravljen od čokoladnog mančmelova. Izgleda ekstra. A kako ti se sviđa ovo srce? Prelepo je. Aha, prijatno ga je čak i držati u rukama. Hajde da se takmičimo. Hajde, počinjem. Jedan poen sam već zaradio. Sad ćete stići.
Ne brini, pobedit ću te. Aha, kako da ne, to ćemo još videti. Dakle, ko će biti prvi? Borba je jako napeta. Za koga vi navijate? Napišite u komentarima. Još samo jedan. I kod mene? 100! Da, i kod mene. Znači, nerešeno. A sad je vreme da naduvam balončić. O, izgleda da sam malo preterala. U pomoć! Kako sada sputim Lindu? Očigledno postoji samo jedan način. Treba je pogoditi mojim slatkišima. Ozbiljno? Sve se vraća u mene. Hej, to nije fair. Dobro, možda će slamka pomoći. Padam! O, uspelo je. Fuh, valjda sam živa. Bilo je moćno. Hvala ti, Kventine. Nema na čemu.